Dame i gospodo, nastavljamo sa radom i prelazimo na Zakon o izmenama i dopunama Zakona o zaštiti od požara.Primili ste amandmane koje su na Predlog zakona podneli narodni poslanici Katarina Rakić, Zoran Babić, Ivan Jovanović, mr Dejan Radenković, Aleksandar Senić, Veroljub Arsić, Milosav Milojević, dr Aleksandra Tomić, prof. dr Vladimir Marinković, Zoran Živković, Vladimir Pavićević, Dejan Nikolić, Marko Đurišić, prof. dr Janko Veselinović, Snežana Malović, akademik Ninoslav Stojadinović, Branka Karavidić, Aleksandar Senić, Biljana Hasanović-Korać, Goran Bogdanović i dr Blagoje Bradić, kao i Odbor za odbranu i unutrašnje poslove. Primili ste izveštaje Odbora za odbranu i unutrašnje poslove i Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo, kao i mišljenje Vlade o podnetim amandmanima. Pošto je Narodna skupština obavila načelni pretres, saglasno članu 157 stav 3 Poslovnika Narodne skupštine, otvara pretres predloga zakona u pojedinostima. Na član 1 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević. Da li neko ima reč? Ne. Na član 1 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Katarina Rakić, Zoran Babić, Ivan Jovanović, mr Dejan Radenković, Aleksandar Senić, Veroljub Arsić, Milosav Milojević, dr Aleksandra Tomić i prof. dr Vladimir Marinković. Vlada i Odbor za odbranu i unutrašnje poslove prihvatili su amandman. Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Da li neko želi reč? Ne. Na član 3 amandman je podneo narodni poslanik Dejan Nikolić. Vlada i Odbor za odbranu i unutrašnje poslove prihvatili su amandman. Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Reč ima narodni poslanik Dejan Nikolić. Potpredsedniče, dame i gospodo narodni poslanici, ministre, prvo zahvalnost na prihvatanju ovog amandmana. Ja sam i u načelnoj raspravi govorio o tome da je to jedan od glavnih razloga zbog kojih ću ja glasati za ovaj zakon. Naime, od premise da je edukacija, obrazovanje, opismenjivanje najbolja preventiva, ili da pojasnim, ne postoji ta kaznena odredba koja može biti efikasnija od edukacije. I ne samo kod zaštite od požara, govorim i kod iz vašeg resora zakon o zaštiti, odnosno o bezbednosti saobraćaja, govorim i o zaštiti životne sredine, govorim u svim sferama društvenog života, zapravo edukacija i obrazovanje, princip koji bi trebalo da se vodimo kod donošenja ovih zakona. U članu 6a vi jeste doneli jedan, da kažem, dosta dobro definisani član, predviđate, međutim, mislim da je moj amandman nešto malo bolje definisao, jer vi kažete da su predškolske ustanove i školske ustanove u obavezi da utvrde plan edukacije. Moj amandman kaže da mora i da se sprovede, jer ukoliko ostane da se utvrde, mislim da bi taj plan ostao kao i jedno, ako se ne varam, 400 strategija koje Srbija ima, više od polovine njih sakupljaju prašinu. Ovako, prosto mislim da dajemo obavezu i predškolskim i školskim ustanovama da taj plan koji utvrde isprovedu. Dakle, još jednom, to je princip koji ću snažno uvek u Skupštini podržati i podržavati, taj princip edukacije i obrazovanja kao princip i premisa preventive zaštite i kod požara i bezbednosti u saobraćaju i zaštite životne sredine i u drugim oblastima društvenog života u Srbiji. Zato, još jednom, zahvalnost i to je jedan od razloga zbog čega ću glasati za ovaj zakon. Hvala. Hvala. Na član 3 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marko Đurišić, prof. dr. Janko Veselinović, Snežana Malović, akademik Ninoslav Stojadinović, Branka Karavidić, Aleksandar Senić, Biljana Hasanović-Korać, Goran Bogdanović i dr. Blagoje Bradić. Vlada i Odbor za odbranu i unutrašnje poslove prihvatili su amandman, a Odbor za ustavno pitanje i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Da li neko želi reći? Ne. Na član 15 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Katarina Rakić, Zoran Babić, Ivan Jovanović, mr Dejan Radenković, Aleksandar Senić, Veroljub Arsić, Milosav Milojević, dr. Aleksandra Tomić i prof. Vladimir Marinković. Vlada i Odbor za odbranu i unutrašnje poslove prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije,
pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Da li neko želi reč? Ne. Na član 16. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević. Da li neko želi reč? Ne. Na član 16. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Katarina Rakić, Zoran Babić, Ivan Jovanović, magistar Dejan Radenković, Aleksandar Senić, Veroljub Arsić, Milosav Milojević, dr. Aleksandra Tomić i prof. dr. Vladimir Marinković. Vlada i Odbor za odbranu i unutrašnje poslove prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Da li neko želi reč? Ne. Na član 7. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Katarina Rakić, Zoran Babić, Ivan Jovanović, magistar Dejan Radenković, Aleksandar Senić, Veroljub Arsić, Milosav Milojević i dr. Aleksandra Tomić i prof. dr. Vladimir Marinković. Da li neko želi reč? Ne. Na član 17. amandman je podneo Odbor za odbranu i unutrašnje poslove. Molim ministra da se izjasni. Prihvatam amandman. Konstatujem da je ministar prihvatio amandman. Da li neko želi reč možda? Ne. Na član 17. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević. Da li neko želi reč? Ne. Na član 18. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Katarina Rakić, Zoran Babić, Ivan Jovanović, magistar Dejan Radenković, Aleksandar Senić, Veroljub Arsić, Milosav Milojević, dr. Aleksandra Tomić i prof. dr. Vladimir Marinković. Da li neko želi reč? Ne. Na član 18. amandman je podneo Odbor za odbranu i unutrašnje poslove. Molim ministra da se izjasni. Prihvatam amandman. Konstatujem da je ministar prihvatio amandman. Da li još neko želi reč? Ne. Na član 19. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Katarina Rakić, Zoran Babić, Ivan Jovanović, magistar Dejan Radenković, Aleksandar Senić, Veroljub Arsić, Milosav Milojević, dr. Aleksandra Tomić i prof. dr. Vladimir Marinković. Da li neko želi reč? Moma Čolaković, izvolite. Poštovani potpredsedniče, ja bih zamolio, pošto ne čujemo skoro ništa, da se reguliše pitanje zvučnosti u sali. A u vezi sa amandmanom želim samo nekoliko rečenica. Poštovani potpredsedniče, poštovani ministre sa saradnicima, uvaženi narodni poslanici, poslanička grupa PUPS-a će dati punu podršku zakonu i u danu za glasanje, odnosno danas, glasati u celini. Zahvalan sam roditeljima, posebno gospodinu Miladinoviću, za trud i napor koji su uložili da se dođe do boljih rešenja u vezi sa većoj bezbednosti građana, posebno naše dece. Na drugoj strani, takođe, zahvalnost dugujemo vladi i ministarstvu na čelu sa gospodinom Stefanovićem u vezi sa prihvatanjem inicijative dela naroda, odnosno građana, kako bi se uredili odnosi u vezi sa bezbednošću koja je reguliše ovaj zakon. Takvih predloga u vezi sa ovim amandmanom ima i na drugim mestima, koji su tehničke i druge prirode, i smatram da bi bilo jako dobro da se u vezi sa pripremama podzakonskih akata imaju u vidu i sugestije koje su dale određene stručne organizacije, posebno vatrogasna društva, vatrogasni savezi i stručnjaci, i da se podzakonskim aktima preciznije urede neke stvari koji su regulisani i predloženi u ovom amandmanu, a u nekim drugim tačkama ovog zakona. Zbog toga je moja sugestija da se u pripremi podzakonskih akata imaju u vidu ti predlozi i posebno obave konsultacije sa tim predlagačima. Zahvaljujem na pažnji. Hvala. Na član 19. amandman je podneo Odbor za odbranu i unutrašnje poslove. Molim ministra, izvolite, ima reč ministar Nebojša Stefanović. Prihvatam amandman. Konstatujem da je ministar prihvatio ovaj amandman.
Na član 32 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Katarina Rakić, Zoran Babić, Ivan Jovanović, magistar Dejan Radenković, Aleksandar Senić, Veroljub Arsić, Milosav Milojević, dr. Aleksandra Tomić i prof. dr. Vladimir Marinković. Da li neko želi reč? Ne. Na član 32 amandman je podneo Odbor za odbranu i unutrašnje poslove. Molim, reč ima ministar Nebojša Stefanović. Izvolite. Prihvatam amandman. Konstatujem da je ministar prihvatio ovaj amandman. Da li neko još želi reč? Ne. Na član 33 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević. Da li neko želi reč? Ne. Na član 37 amandman je podneo narodni poslanik Ivan Jovanović. Da li neko želi reč? Ne. Pošto smo završili pretres o amandmanima, zaključujem pretres predloga zakona u pojedinostima. Pošto smo obavili pretres predloga zakona u načelu i u pojedinostima, Narodna skupština će u danu za glasanje odlučivati o predlogu zakona u načelu, pojedinostima i u celini. Poštovani narodni poslanici, s obzirom na to da je Narodna skupština završila raspravu o svim tačkama dnevnog reda ove sednice, saglasno članu 87 stav 5 Poslovnika Narodne skupštine, određujem petak 20. februara 2015. godine sa početkom u 16 časova kao dan za glasanje o tačkama dnevnog reda sednice 7. vanrednog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije.